Vi gledate specijalnu emisiju koja analizira najnovije događaje u sukobima na Bliskom istoku i Ukrajini. Izraelske snage tvrde da su ubile na desetine članova Hamasa u Khan Yunisu. Palestinske vlasti saopštavaju da je nastradalo 50 civila. Britanski ministar spoljnih poslova traži od Netanjahua da iz humanitarnih razloga pristane na ograničeni prekid vatre. Pronađene crne kutije iz srušenog vojnog aviona Iljušin 76. Zbog rušenja aviona sa zarobljenicima spremnih za razmenu sazvana hitna sednica Saveta bezbednosti. Nastavljeni napadi ruskih snaga na svim delovima fronta, Ukrajinci priznali da su gađali rafineriju nafte na Crnom moru. Ljubtomu mać gažite. Ukrajinka postala mis Japana. Na društvenim mrežama javnost je podeljena i pita da li je ta odluka povezana sa ratom u Ukrajini. Ovo su teme o kojima će govoriti naši gosti. General Stanko Vasiljević, novinar Večernjih novosti Dragan Vujčić i osnivač srpsko-ruskog pokreta Slobodan Dimitrijević. Milica Demjanović preneće najvažnije izjave, Sara Stanković objave na društvenim mrežama. Hvala što ste ovdje, dobro večer i dobrodošli u program. Uživo smo večeras s kamerom na jugu pojasa Gaze, vidjet ćemo kakva je situacija. I samo na samom početku programa dodat ćemo najnoviju vest, a to je da veliki požar koji je večeras izbio u Knez Mihajlovoj ulici u Beogradu je lokalizovan, povređenih nema, požar je izbio u prodavnici odeće Vajkiki. Policija je obezbedila prostor oko mesta događaja, vatrogasci su još na terenu. Iz MUP-a je novinarima rečeno da je policija oko 19 časova primila dojavu da je požar izbio na trećem spratu trgovinskog objekta. Na teren je poslat 21 vatrogasac sa 6 vozila. Razgovor o našoj temi počet ćemo za 5 minuta. Vi gledate televiziju Vesti. Krenut ćemo od Izraela. Sneperisti vojske te zemlje, prema sobstvenom priznanju, ubili su mnoge teroriste, to piše u njihovom saopštenju, u Khan Yunisu, to je ovaj grad koji je ovde u mraku, dok su trupe nastavile borbe širom Gaze. Pa koja je to faza generala u sukobu kada na red dolaze sneperisti? Da li oni samo završavaju posao posle napada iz vazduha koji uglavnom traju noću? Pa nije, nema tu, znači, faze za dejstvo snajperista. Snajperisti su ljudi koji su specijalno obučeni vojnici, znači, koji su se srodili sa oružjem i tako dalje, sposobni da izvršavaju borbene zadatke u različitim misijama, u različitoj situaciji. Znači, nema te faze kada nastupaju snajperisti. Ali ima, znači, ukoliko se locira protivnik, ukoliko je on zaštićen, znači, barikadiran, da tako kažem, onda, znači, to su specijalni zadaci. Oni mogu da dejstvuju na daljinama od nekoliko desetina metara do nekoliko hiljada metara sa najnovijim, znači, snajperskim puškama. Znači, eto, to je ovde. Ja ne znam da li je to za pohvalu ili je za osudu, ali kad se vi hvalite da ste ubili 50 ljudi, znači, ne znam šta bi čovjek rekao na to. Znači, ovde mi imamo neselektivnu primjenu sile, imamo, znači, enormnu, znači, količinu ubojnih sredstava koje se bacaju iz vazduha, sa mora, iz kopna se lansiraju projektili. Da li je nužno, znači, to bilo ili je trebalo izvesti neku protivterorističku specijalnu operaciju, to je sad diskutabilno i vrlo je teško odrediti koji su, znači, teroristi, a koji su civili. To je osnovni problem tu. Kako razmišlja vojnik u toj situaciji? Da vi, recimo, komandujete nekom situacijom, general ste,
i da morate da uništite neke teroriste negde. Kako bi izgledala akcija koju ste zamislili? Slušajte, vi imate tim s kojim radite. Znači, da bi neki komandant doneo odluku validnu, on mora da ima dosta informacije. Znači, priprema mu obaveštajna priprema bojišta, pripremaju mu, znači, operativci, pripremaju logističari i tako dalje. Kad ste vi sigurni da je to teroristička, znači, grupa ili je, znači, neko pojedinačno utvrđenje u kojem su sigurno teroristi, ono, preduzimate meru da ga neutrališete. I tražite šta je optimalno. Znači, da li ćete snajperom, da li ćete raketom, da li ćete artiljerijom, da li ćete već čime. Eto, znači, u najkraćem to bi bilo to. Znači, sjedi štab, zato se kaže, to je komandovanje. Donosi se odluka, a odluka se donosi na osnovu procjene situacije. I vi morate, znači, ukrstiti mnogo faktora da vidite šta se dešava, ko je tu, šta je, čime raspolaže i tako dalje, koji je najefikasniji, koji je optimalan način da ga neutrališete. I onda preduzimate da isprovedete akciju. Kada su političari u pitanju, britanski ministar spoljnih poslova David Cameron rekao je premijeru Netanjahu da više kamiona sa humanitarnom pomoći mora da uđe u Gazu i da je potrebna hitna humanitarna pauza kako bi se pomoglo onima koji su zarobljeni u Kažon i oni su u očajnoj situaciji. Taj termin je iskoristio. Pa, a da li vi verujete da će SAD, Britanija, Katar, Egipat uspeti da dogovore to jednomesečno primirje ili je ovo samo jedna obična izjava? Ne mogu da kažem, ovo poslednje zaista ne znam da li će uspeti, šta će uspeti, ali ja bih se vratio samo na ovo prvo, jer prvi put čujem u životu da snajperisti izdaju saopštenje, mislim, to je to stvar, da nema ni u filmu, da neka snajperska jedinica izda saopštenje da je pobila, da je ubila teroriste, dakle, radi se, živi još jedne gnusne laži koja dolazi Tel Aviva i samo sam zaprepašćen tim, ništa drugo, zaista, evo, ja pozivam ljude koji gledaju ovo da mi skrenu pažnju da neka snajperska jedinica izda saopštenje da je ubila teroriste. Dakle, šta se dogodilo? Dogodilo se to kako javljaju arapski mediji jutro da su pucali na sve živo. U Kanjunisu da su pucali na sve živo, da ima mnogo civilnih žrtava i da su između ostalog drže u okruženju dve bolnice. To je otprilike način na koji Izrael ratuje. I da su sravnili sa zemljom jedno sklonište Ujedinjenih nacija, gde je ubijeno nekih 9 ljudi, 2 tenka su pucali. I ne znam koliko ranjeno. I ovo je otprilike pokrivalica te priče. Sam David Cameron koji je došao da saopšti Netanjahu da mora da pusti kamione sa pomoći, isto i to je smešno. Dakle, njima niko zaista više niko ništa ne veruje. Imate u toku je suđenje, u toku je čitanje optužbe Južne Afrike u sudu pravde i ono što se može čuti, to je zaista zaprepašćujuće. Šta će biti sutra u podne? Potpuno je nebitno. Mislim, gledajte, mi ne možemo kaži da znamo šta će biti i da li će dati taj sud neku privremenu meru, kao što ne znamo da bi ona mogla da se poštuje i da će se poštovati, kao što se apsolutno ništa ne poštuje, pa i osnovni postulati bilo kakve ljudskosti. Dakle, vi ovdje imate, ne znam, 25.000 ubijenih civila, 15.000 mladih, imate ljude koji su pod ruševima, imate izraelsku vojsku koja opsada bolnice, jednu izraelsku vojsku koja nije apsolutno nijednog teroristu uspela da ubi, da nijednog taoca svog, koje navodno traže, nije uspela da izbavi. Sa druge strane, uspela je, recimo, trojica svojih vojnika da otruje gas u nekim tunelima, tako da majka jednog od tih i ne samo je izašla u njihove medije i rekla da su njena sina ubili kao u Auschwitzu. Dakle, to se trenutno događa. Taj rat je ušao u jednu potpuno mračnu fazu, nezabeleženu do sada. I ovo je jedan subrak civilizacije, praktično, to što se događa u samom Izraelu i kako stvari stoje, eskalacija nastavlja dalje i vidjet ćemo šta će biti. Odgovori su naravno asimetrični sa svih strana, tako da možemo očekivati, ja procenjujem da će to biti jedan dugačak krvav rat. Najmanje 50 Palestinaca je ubijeno u Khan Yunisu u protekla 24 sata, to prenosi Reuters. On navodi da je 67% tog grada potpuno srušeno. Da li možete da zamislite što će biti na kraju? Jednom i ovome mora doći nekakav kraj, kakav god on bio.
Može li se dogoditi da posle sukoba ne bude dovoljno novca za novu izgradnju pojasa Gaze? Meni se čini da je upravo ideja da se taj prostor, pošto se teško može da zbog Ujedinjenih nacija i zbog čitavog čovečanstva, gospodin Vujić je ovo izvanredno prokomentarisao rekavši da se radi o sumraku civilizacije. Čitavo čovečanstvo se okrenulo praktično i taj misleći deo je naravno prepun osuda za sve to što se dešava, za taj bestijalni rat i bestijalno uništavanje dece i civila. Izraelska država je na kraju krajeva, mogu to da kažem otvoreno, prokockala sve ono što je decenijama vezivano za nju. Znači, njena tragedija tog naroda je na neki način sada potpuno dovedena u pitanje upravo zahvaljujući tome što čine na frontu. Mislim da je ovde ideja da se tim pojasom ovlada. Svesni su da će ga teško anulirati i pretvoriti u nepostojeći prostor za palestinski živalj, ali bojim se da će to i dalje biti jedan logor, ako hoćete i najveći logor na svetu. Pola miliona ljudi tamo ozbiljno gladuje, znači suočeni su sa smrtnim opasnostima, upravo umiranjem od gladi. Ova pomoć je smešna koja im se doprema i eto, svedoci smo i toga da i ne stiže i da ne može da se dopremi, da se čak ni to ne dozvoljava. Kompletan prostor pojasa Gaze je 40% uništen, znači kompletan prostor, ne samo Khan Yunis koji je gotovo 70% sravnjen sa zemljom, nego praktično čitav taj prostor se dovodi do toga da će biti u njemu nemoguće živeti. Radi se intenzivno na iseljavanju tog stanovništva, ono pokušava da spasi živu glavu. Svedoci smo bili ovih nekoliko meseci da oni najavljuju ratna dejstva, bombardovanje jednog prostora, savjetuju stanovništvo da se preseljava na drugi, onda tuku taj drugi prostor koji gde se oni navodno preseljavaju. Ovo što snajperisti objavljuju, ako objavljuju, to je samo upravo i potvrda toga da praktično u tim ruševinama oni više i nemaju drugu mogućnost ozbiljnog nastupa, nego da im je to najefikasniji način za uništavanje živih ljudi. I potpuno se slažem s kolegama da se tu uopšte ne radi o vojsci, nego se radi o bestijalnom ubijanju civila. Perspektiva svega toga, neka im je Bog na pomoći, što bi se reklo, ne očekujem da će se iko ozbiljno u nekoj bliskoj budućnosti da bavi na neki način privođenjem tog prostora nameni, normalnoj nameni za život, kad smo svesni toga da decenijama je to jedan logor kome sada praktično nemate ni desetak efikasnih bolnica, a da ne govorimo o svemu ostalom neophodnom za život. Izraelski premijer Netanjahu hteo je da održi Hamas u životu kako bi sprečio jedinstvenu palestinsku državu. Međutim, od terorističkih udara 7. oktobra Izrael svedoči slabostima tog plana. To tako na taj način piše Deutsche Welle. Milice, šta još navodi? U tekstu se navodi da u sukobu Izraela i Palestinaca premijer Netanjahu po svaku cijenu pokušava da očuva status quo. I to uprkos svom poznatom govoru na univerzitetu Bar Ilan iz 2009. godine, kada se načelno saglasio sa osnivanjem palestinske države. Netanjahuovi potezi pak pokazuju da su oni njegove vlade više zainteresovani da održe unutrašnji palestinski konflikt između Hamasa i palestinske oslobodilačke organizacije, čak i po cijenu da Hamas opstane, ocjenjuje Deutsche Welle. Prema navodima desničarskog sajta MID, Netanjahu je predstavnicima svoje partije 2019. godine rekao da mora da se dopusti da Hamas dobija novac iz Katara, jer je to ključni način da se spreči palestinska država. To je deo naše strategije. Podsticanje podele između palestinaca u Gazi i na zapadnoj obali, rekao je on tada. A poslednjih godina je veći deo izraelskog društva bio ravnodušan prema toj taktici svog premijera, ali sve se promenilo 7. oktobra. Jedan od najčešćih izraza koji se koristi od Hamasovih terorističkih napada jeste promena koncepta. Ljudi očekuju drugačija rešenja od onih koja nude političari sa obe strane spektra. A Netanjahu do sada novo rešenje nije ponudio. Uz to se mora reći i zaključuje Deutsche Welle da veliki deo izraelskog društva ne veruje da uopšte postoji rešenje, kako je primetio i američki ministar spoljnih poslova Antony Blinken. Srđane. Hvala ti, Milice. Vest od večeras iz Tel Aviva. Izraelski ministar odbrane Galant saopštio večeras da su izraelske odbrambene snage poslednjih dana zarobile više od 100 operativaca
Palestinske militantne grupe Hamas u pojasu Gaze. U proteklih dan i po imao preko 100 zarobljenika, od kojih su se neki predali nakon skrivanja u tunelima u oblasti Khan Yunis i na drugim mestima, jer shvataju, kaže on, da ne mogu da se bore protiv IDF-a. To je sada preneo Times of Israel. A izraelske snage su uništile Hamasov tunel koji spaja sever i jug Gaze na samo 1,5 km od granice sa Izraelom. Pa kada čujete ovu tvrdnju, a i ovu od ministra odbrane, da li mislite da će Izrael lako dopustiti da se pojas Gaze vrati u jednu potpunu normalu posle rata? Pa, Izrael verovatno neće, ali tu mora da posjeduje, znači, međunarodna zajednica. I znači, začuđuje ceo svet inertnost međunarodne zajednice. Znači, ovaj problem postoji 75 godina i nije rešen. Pored rezolucija, pored znači, svega što je bilo, eto, malo pre ste rekli, Netanjahu je pristao da se formira ta država. De akcije. Znači, nekom je odgovaralo da to tako traje. Nije bilo Hamasa pre 50 godina. Znači, bila je neka druga organizacija koja se govorila, je li tako? Oni su, znači, oni su stvorili Hamas, Izraelci. Priznali su sami. I sada im se vratilo to, znači, da li je dogovorena priča ili je iscenirano ili kako god, niko ne spori Izraelu da je to bio teroristički akt, da su hiljadu ljudi i više stradalo, znači, na pravdi Boga, što kaže, bez, znači, nekog smislenog povoda i tako dalje. Niko ne spori da treba da se bori protiv terorizma. Za neke je Hamas teroristička organizacija, za neke oslobodilačka organizacija i tu su, svet je podeljen oko toga. Ali opet kažem, ako smo nas dvojica u sukobu, znači ne možemo da se dogovorimo, jer su isključivi jedni i drugi. Ovi hoće ove da bace u more, ovi hoće da ove unište 100%, da ne postoje na licu zemlje. Znači tu nema dogovora, kompromisa nema. Mora neko, znači na vrhu, iznad njih. Neko jači, neko moćni, neko da ih natera da sednu i da se dogovore. Osnovni, znači jedini način rešenja tog problema je formiranje dve države. Izrael, znači, ne želi dve države, on je rekao, znači, ne želi dve države, nego jedan sistem, a ovi žele, znači, jednu državu svoju, znači, Izraelci svoju, Arapi svoju, znači, Ujedinjene nacije moraju redefinišu svoju ulogu, međunarodna zajednica mora krajnje vreme da stavi prst na čelo i da kaže, da podvuče, znači, neke linije i da krene u neku akciju. Nastavili se ovako i ovakvom inercijom kao što je bilo sada, tamo života nema. Znači, jedini, po mom mišljenju, jedini način je da se, znači, međunarodna zajednica posreduje tu da se ta zona ponovo naseli. Imaju međunarodne snage. Imate operacije za uspostavljanje mira. Imate operacije za nametanje mira. Imate za održavanje mira. Imaju, znači, Ujedinjene nacije imaju modus kako može to da se održava. Vi znate, oni nisu organizovali humanitarni koridor da zaštite te ljude koje su preseljavali. Tuku se izbeglička naselja, tuku se bolnice. Znači, tu se krše sve moguće konvencije, svi običaji rata, znači, sve ono što... I u ratu vi imate određena pravila koje ste dužni da poštuje. Razumete? I sad ne možete vi, ako je bio terorizam, sad da država sprovodi svoj terorizam protiv... Znači, oni nisu ni definisali ko je. Protivnik je cela zapadna, Gaza i zapadna ovo. Ne može tako. Nisu svi tamo teroristi. Agencija Ujedinjenih nacija izdala saopštenje danas. Najvažnije iz tog teksta navode da je tokom jučerašnjeg dana u napadu na njihovo sklonište u Khan Yunis su stradalo najmanje 9 palestinaca, 75 je povređeno, a da agencija zbrinjava 10.000 raseljenih ljudi. Pa da li se situacija u Khan Yunisu dovodi do te tačke da svi treba da požele da odu bilo gde, samo da odu? Pa da, pa to ste vi rekli na početku ovog prvo pitanja mom prijatelju, generalu. To jeste pitanje da li oni žele da isele ceo taj narod i da ih sklone zauvek. Sad ima to drugo pitanje, da li mislite da će blizu 2 milijarde muslimana pristati da ih 8 miliona Izraelaca maltretira na ovaj način? Naravno da neće. Da li mislite da će ovaj rat da traje dok ne bude Cameron rekao da je primir ili Netanjahu? Neće. Imate tu, to je situacija, ako hoćete praviti analogiju, imate ovaj rat u Ukrajini.
od 22. februara 2024. Ovo je 2022. kada je Rusija trebala da padne, da poklekne i oni da budu već u Moskvi kada je rat bio mir i obratno. Kada su izlazili podaci kako Rusija i Belorusija, ne znam, proizvode imaju 3,3% BDP-a zapadnih zemalja i kako će biti izgažene u tom ratu sa celim zapadom, je situacija da te dve zemlje sa 3,3 BDP-a zapada trenutno imaju vojnu industriju koja višestruko nadmašuje ono sve što Zapad može da proizvede. Dakle, imat ćemo reprizu za dve godine, godinu dana svega ovoga. I gde mislite da će Izraelci živjeti? I sad imate, to su stari podaci pre 15. dana, da je 10% Izraelaca otišlo, 400.000 ljudi otišlo i neće se vratiti. To su njihovi podaci. Imate 400.000 Izraelaca koje je iseljeno unutar Izraela, imate 2/3 privrede koje Izraelu koje ne radi, imate od 300.000 mobilisanih vojnika, imate moral koji je praktično, kažu, vrlo blizu nule i, nažalost, imate 52% Izraelaca koji nisu u uniformi, a koji jesu za to da se uništi pojas Gaze. Dakle, to jeste, da se uništi i svi u pojasu Gaze. Dakle, to jeste jedna genocidna ideja koja je još uvek živa i koja je kod 52% Izraelaca dakle, preovlađuje i dogod to bude preko 50%, dogod bude za Palestince će biti teško. Međutim, u onom trenutku kada ta podrška ovome što se događa svemu, ja ne znam uopšte kako neko može da podržava ovo, prvo to mi nije jasno, da neko može da podržava ovakav način ratovanja, onda je veliko pitanje što će biti sa državom Izraela od Jordana, ne znam, do Sredozemnog mora. Jer kaže, mi govorimo o državi koja nema svoje granice, mi kad kažemo pojas Gaze, to nisu granice. Izrael je država bez granice, tako i primljena Ujedinjene nacije, kao država bez granice. Dakle, ove igre bez granica, sada što traju, ove krvave igre bez granica, kažem, trajaće malo duže i bit će upletene još mnoge zemlje. Ja ne znam kako Sjedinjene Američke Države planiraju da pobede Iran eventualno ili kako Izrael smatra da može da pobedi u ovom ratu. Stvarno ne vidim način na koji mogu uopšte, posle svega ovoga, na koji način oni mogu da uopšte opstanu na tom području. Jedino što kaže gospodin general, Ujedinjene nacije, pa neki milion vojnika, pa da razoružaju Izrael ceo i da neko pazi na tu državu. Da demilitarizuje ceo Izrael. Očigledno je jedini način demilitarizovati ove ljude koji na ovaj način koriste oružje. I Ministarstvo zdravlja u Gazi je izdalo saopštenje. U tom tekstu najvažnije je da u izraelskim napadima piše od 7. oktobra ubijeno je najmanje 25.700 Palestinaca, dok je njih 63.740 povređeno. Čak i da ovi podaci nisu možda tačni, dosta toga su potvrdili takođe tokom jučerašnjeg dana u svom saopštenju Lekari bez granica. Pa kakvu budućnost imaju na hiljade invalida povređenih dece? Vidite da je tu 63.740 ljudi. Kada vidite da su deca najveća žrtva u nekom ratu, šta to vama govori o karakteru tog sukoba? Sve vreme govorimo o tome da je to jedno bestijalno ubijanje nedužnih ljudi. Deca sasvim sigurno nisu kriva ni za što i svako dete je jednostavno dragocenost, bez obzira na kom je prostor, u kom narodu pripada i kojoj veri. Definitivno mislim da su ozbiljan faul napravili i to pred čitavim čovečanstvom. Znači, sav misleći svet, naravno da će biti protiv ovoga i govorili smo više puta, ovo ne da zaslužuje svaku osudu, nego prosto zdravoj pameti neshvatljivo, neprihvatljivo, apsolutno neprihvatljivo. Taj broj je sasvim sigurno još i veći i gori. Znači, teško je pobrojati te ljude u porušenim objektima, pobijene, ranjene, one koji su nestali i tako dalje. I pitanje šta će se da dešava u budući. Trenutna informacija, malo pre sam nešto pomenuo, na tu temu, kada ste već pomenuli bolnice, ja mislim da je samo 14 bolnica na čitavom tom prostoru pojasa Gaze, kako tako funkcionišu, a to je daleko od neophodnog i od minimalno potrebnog. Dakle, perspektiva nikakva, čovečanstvo, a posebno taj deo sveta sreće se već sa jednom opštom katastrofom koja će sasvim sigurno
ogroman broj posledica da izazove. Da ne govorimo o tome da se jedan deo ugroženog stanovništva koje ostaje bez svojih najbližih i tako dalje, sasvim sigurno u budućnosti militarizuje i priprema, ako hoćete, i na osvetu. Jednostavno, mislim da je ovo ogromna greška, velika greška i da se takve stvari apsolutno ni na jednoj tačci zemljine kugle ne smeju da dešavaju, a nažalost, mnogo toga se dešava i čega nismo svesni i evo već se sada projektuje možda jedna još veća katastrofa koja bi bila izazvana sukobom sa Iranom i tako dalje. Znači, jednostavno, nije svetla budućnost pred nama. Ukrajina nije dobila ni pismene ni usmene zahteve Rusije da obezbedi vazdušni prostor oko oblasti Belgorod, gde se srušio ruski vojni transportni avion, rekao je portparol Ukrajinske vojne obaveštajne službe. Milice, što još on kaže? Portparol ukrajinskih obaveštavac Andriy Jusov kaže da Kijev nema dovoljno dokaza da veruje u sve ruske navode. Rusija je prethodno saopštila da je vojni avion Iljušin 76 prevozio 65 zarobljenih ukrajinskih vojnika i optužila Kijev za njegovo obaranje. Jusov je još dodao i da su još dva ruska vojno-transportna aviona, AN-26 i AN-72, istovremeno bila u vazdušnom prostoru, prenosi Reuters. Nažalost, možemo pretpostaviti različite scenarije, uključujući provokaciju, kao i korišćenje ukrajinskih zarobljenika kao živog štita za transport municije i oružja, rekao je on. Jusov je ponovio da je aerodrom u Belgorod Rusija aktivno koristila za vojno snabdevanje. Tokom poslednje razmene zarobljenika, kada je korišćen vazdušni transport, Rusija je zatražila od Ukrajine da obezbedi vazdušni prostor, rekao je on, i naveo da ovoga puta to nije bio slučaj. Srđane? Dobro, hvala ti. Samo još informacija iz Ankara u vezi sa prethodnom temom. Šef turske države Recep Tayyip Erdogan u telefonskom razgovoru rekao je predsjedniku Južne Afrike da pozdravlja odluku Pretorije da pred Međunarodnim sudom pravde u Hagu optuži Izrael za genocid nad palestinskim stanovništvom Gaze. Južna Afrika je zatražila od tribunala da naredi Izraelu da obustavi napade na Palestince, a Izrael je uputio zahtev da sud odbaci taj slučaj. O tome ćemo govoriti i u našoj sutrašnjoj emisiji, s obzirom na to da se u podne očekuje odluka, prva odluka ovog suda u Hagu. Pratimo se prethodnoj temi. Na snimku, vidjet ćete sada, vidi se moment kada se avion srušio i mesto eksplozije u vazduhu i na zemlji u selu koje se nalazi 70 km severoistočno od grada Belgoroda. To je to mesto gde se srušio avion. Amaterski snimak, vidjet ćete sada i eksploziju, to je ta eksplozija, na mestu pada aviona. A prethodno vidjet ćete također i taj snimak, vidi se eksplozija u vazduhu, što mnogi ocenjuju da je dokaz da... To je taj moment da se nešto sa tom letelicom dogodilo u vazduhu. Ovo je Belgorod, ovo je teritorija Rusije, ovo je teritorija Ukrajine, ovde je pao avion. Letelica je pala u jedno polje u blizini stambenog naselja. Ukrajinski generalštab, koji citira sajt Ukrajinska pravda, prvobitno je saopštio da je avion prevozio rakete za ruske PVO sisteme i to rakete S-300. Kažu, nije bilo reči o ratnim zarobljenicima. Izgleda, to međutim piše BBC, da je Ukrajinska vojna obaveštajna služba priznala da su ukrajinski zarobljeni vojnici možda bili u letelici. Ministarstvo odbrane Rusije saopštava da je vojni transportni avion poleteo iz baze severoistočno od Moskve, to je gore, na putu za Belgorod. Što ste rekli? Čkalovski aerodrom. Dobro, dobro. Na putu za ovaj Belgorod. Navodeći da su ukrajinske vazdušne snage ispalile dve PVO rakete iz oblasti Lipci, južno od ukrajinske granice. To je skroz dole, vidjet ćemo na drugoj mapi. Nastavio se i rat rečima dve strane. Ukrajinci upozoravaju da Rusija aktivno sprovodi specijalne informativne operacije protiv Ukrajine, koje imaju za cilj destabilizaciju ukrajinskog društva. Sa druge strane, predsjednik ruskog parlamenta, odnosno odbora za odbranu, tvrdi da je u vazduhu bio i drugi avion koji je prevozio 80 ukrajinskih zarobljenika i da je taj avion promenio kurs posle napada na prvi avion. Sada ne može biti govora o bilo kojoj drugoj razmeni zatvorenika, rekao je on za rusku televiziju. Inače, pronađena je crna kutija iz Iljušina 76, podaci su očuvani i šta mogu da pokažu ti snimci sada? Pa znate vi šta je crna kutija? Crna kutija se zove crna, a u stvari nije crna, nego je fluorescentna crvena ili narandžasta, a zove se crna zato što, za naše gledalce, zato što se otvara i pronalazi u slučaju
nezgoda i tako dalje, da se analiziraju podaci. Tamo imaju dve kutije. Jedna je, znači, tehnička, da tako kažem, gde se snimaju svi parametri leta vazduhoplova, od poletanja, znači visine, parametara leta, kursa i ostalog, i druga je, znači, onaj razgovor pilota i posade sa kontrolom i ostalo, diktafoni i tako dalje, znači, sve to kada se bude analiziralo, a, znači, snage, znači, institucije Ruske federacije su krenule u istražni postupak i tako dalje, znači, kad su kutije nađene, nađene su lako, videli ste gde je pao, da je ravno i da nije bilo problema. Znači, to će, ja mislim, dati potpuno jasnu sliku o... Međutim, ako pogledamo drugu kartu, Rusi kažu da je negde iz ove oblasti da su ispaljene rakete nemačke proizvodnje i da su pogodili avion koji se nalazi, evo, gore u ovom delu. Evo ga, Belgrad. Koliko dobro, treba vremena... Srđana, koja je to raketa koja ima? Koliko je to domet? Ajde vi recite, ako je ovo 1000 km, koliko može da bude odavde do ovde? Možda... A najmanje 500. Dobro. A koja je to raketa ima 500? PVO raketa koja ima 500? Nema. Znači, oni imaju Iris T. Koja? Šta koja PVO raketa? Pa nemoguće da je gađano odatle. Znači, to je gađano sa neke pogranične stvari. Znači, a mislite da je ovde, ovde bliže negde? Bliže negde? Pa bliže, naravno. Bliže granici. Znači, kako može da gađa? Kojom raketom je on gađa? Znači, Patriot u najboljem slučaju 150 km domet. 150 km. Izmerite koliko je 150 km. Znači, i to je. Iris te je domet 40 km. Samo? Pa 40 km. A te nemačke, je 100 pa te nemačke? Pa to je Iris te. To je Iris te PVO sistem. Pa to znači ja ne znam da je bila negde je... na samoj granici onda? Pa na samoj granici, naravno. Ali, znači, pročitao sam informaciju da je pilot zadnji put javljanje kontroli javio da je imao fizički udar. Da je fizički udar. Ali, kažem vam, ako se otvore kutije, znači, i pročita se to sve, bit će potpuno jasno. Ja mislim da će to biti transparentno i znači, da tu nema spekulacija. Ali može da bude nešto, da, možda se priča, nešto drugo da se u pitanju, šta mislite? Pojavile su informacije, vozili su ljude, Prigožinove ljude iz Egipta i tako dalje. Znači, milion spekulacija se javlja, ali rekli smo, ovaj rat je inače, znači, specifičan po tome što se manipuliše informacijama. I ne treba verovati svemu, ali ovo je najbliže. I kažem vam, kad se kutije budu izanalizirale i kad se ti podaci, parametri snime i sve to bude, znači, pokazano, bit će potpuno savršeno jasno šta je. A karakteristično je da su Ukrajinci prvo objavili da su ga oborili, da je oboren avion. I povukli, izmislili tu vest. I to nam govori nešto. Znači, da su požurili da jave tu vest, pa su posle povukli i tako dalje. Znači, ja ne znam, da li možda ima neki novi sistem koji ja ne znam, da ima domet 500-600 km da može da gađa. To može jedino S-400 ako su neki nabavili preko veze ili S-500. Rusi tvrde da su Ukrajince obavestili o prevozu zarobljenika za razmenu 15 minuta pre samog rušenja, pre samog događaja. Ukrajinci negiraju da su dobili ili pisani ili usmeni zahtev Moskve da obezbede taj deo vazdušnog prostora za letilicu. Pa šta je vama u tom slučaju blago rečeno sumnjivo? Ili nije ništa? Ma šta bi tu bilo sumnjivo? Pa dakle, razmena se dogovara preko kancelarija predsednika, znači dva predsednika, Zelenski i Putin. Dakle, ta komunikacija je morala da bude postignuta da bi avion krenuo za Čkalovo. Sad, šta to, ova cela priča dalje je suluda. Dakle, možemo da pričamo i da je, ne znam, Marija Dugina sama sebi postavljala eksploziv ili zakar prilepin. Ovo je van pameti, potpuno je van pameti. Imate Francuze koji juče odbijaju da sazovu sednicu Saveta bezbednosti iz nekih potpuno nemuštih razloga. Naravno, vidimo da oni traže, da se traži ova manipulacija, da bi sutra sa tom manipulacijom, ili danas u pet, znači po njihovom, po našem 11, da bi mogli da manipulišu upravo sa ovim ovakvim budalaštinama danas u 11 sati i da bi izdali neko saopštenje koje će da se ne slože. Mislim, ali nemoj da mislite da sud, recimo, Krivični sud u Hagu 31. koji raspravlja navodno po ruskoj agresiji, neće biti jasan i glas. Dakle, ovdje mi govorimo o jednoj potpuno šizofrenoj situaciji u svetu kada, dakle, ovima, ni Tel Avivu, ni Ukrajini, ni Kijevu, ne veruje apsolutno niko. Dakle, niko normalan, niko razuman, ni jedan normalan human čovjek ne veruje.
ni ukrajinskoj strani, ni izraelskoj strani. To ide kako ide i očigledno je, kažem, očigledno je ovo je jedan trenutak istorije koji nadam se da će vrlo brzo proći, da se ovako nešto više neće ponavljati, jer rat nikad nije mir, zlo nikad nije dobro. To svi znamo po svom rođenju. I ovakve stvari nikad ne mogu dobro da se završe. Da je sada, kažem, nažalost, ovi koji vode svet u tom vozu ka globalnom uništenju, ja verujem da oni nemaju mogućnost niti imaju kočnicu da zaustave taj voz. A očigledno će morati neko drugi da ih zaustavi i na neki drugi način. Rusi imaju način da ih zaustave, kao što znamo. Imaju način, da li će oni to raditi, ne znam. Isto kao što imaju način, recimo, da pogode voz sa Donaldom Tuskom koji dolazi iz Varšave da kažu mi smo mislili da je to puno eksploziva ili bilo čega. Dakle, sve to može se desiti. Međutim, srećom razum još stanuje u Moskvi, ali zaista sam skeptičan koliko dugo će to... Jer gnev je veliki, znate, kao što vidite i ova odmazda, a odmazda ne vodi ničemu dobrom, tako da kažem... To su pokušaje za oštravanje i tu su nevici žileta smo. Jedan ruski poslanik je izjavio da jučerašnji incident neće zaustaviti razmenu zarobljenika. Da li bi možda podatak o tome ko su bili zarobljenici u Iljušinu možda otkrio motive za rušenje ovog aviona? Meni se čini da je ovo, znate, kao kada biste krenuli sada na safari pa pucali u žirafu. To su u nacionalnom parku. To je laka meta, posebno zbog toga što je taj avion ipak bio pun zarobljenika i nebitno je, mislim da je nebitno ko su ti ukrajinski vojnici koji se menjaju i da li je postojao neki ozbiljniji razlog za zamenu možda za nekog, da kažem, važnog ruskog člana zarobljenog od strane Ukrajine. Ovde se radi o jednom, čini mi se, ipak besmislenom potezu, posebno što je to i na prostoru Rusije iznad Belgoroda, ruska teritorija, da je zaista u pitanju prenos nekakvog oružja S-300 i tako dalje. Mislim da se na taj način ne bi to tako. I na kraju krajeva i taj avion bi bio i tekako štićen. Znači, ozbiljnije praćen i tako dalje i tako dalje. Znači, ovo je tek da se nešto dešava, a dešava se glupavo. Naravno, da li će samo Rusi sprovoditi istragu sada ili međunarodna javnost ima pravo da traži svoje ljude tamo da odu na mesto nesreće? Mislim da njih apsolutno to ne interesuje i da je ovo i jeste u funkciji jednog proksi rata, jednog dešavanja gde se medijima jednostavno raspolaže na ako hoćete, na neprihvatljiv način, da se koriste mediji, da se podiže prašina, da se zamagljuju stvari, da se skrivaju istine i tako dalje. Ali pazite sada situaciju. Vi na teritoriji Rusije, koje u ratu sa Ukrajinom, imate poginule Ukrajince. Da biste potvrdili njihov identitet, vi morate da imate DNK od njihovih najbližih rođaka. Kako doći do toga? Da li je to u startu ćorsko? Ja mislim da Rusija to... Ne mislim ni da će da osporava da neko od evropskih eksperata to dođe i da proveri. Da, naravno, uzme uzorke. Naravno, pitanje je šta je ostalo od tih ostataka i šta će se moći tu da pronađe. Jedne pronaći crnu kutiju koja je napravljena tako da u svim uslovima može i da opstane, da se ne uništi, a drugo... tragove ljudskih... Ne znam zašto je Rusija pristala na to, kad je oboreno MH17 sa ovim ljudima. Malezijski. Rusima je bilo zabranjeno da uđu i da učestvuju u istrazi. To je bila jedna od najsmješnijih istraga na svetu. Dakle, ti ljudi su bili rasuti dole, ležali su oko otprilike stotinjak dana. Znači, ti ljudi su bili rasuti stotinjak dana, navodno, nije moglo da se dogovori primirje između Donjetske vojske i Ukrajinske vojske. A šta je bilo u stvari? Tada se rađa jedna paraobaveštena organizacija koja se zove Bellingcat i zajedno iz Velike Britanije, to su bivši špijuni njihovi iz MI6, i rađa se jedna privatna kompanija, također britanska, koja dolazi da radi u Ukrajinu i oni su bili ti koji su bili praktično šerpas i svi novinari koji su hteli da dođu do mesta pada. Dakle, oni su, Britanci su vodili novinare koji su dolazili
nesta koje navodno bezbedno slikaju. I posle 100 dana i na osnovu istrage Belinketa koji je, mislim, on je verovatno napravljen ranije, ali privatno javno partnerstvo, obaveštena agencija otvorenog koda, na osnovu tih dokaza suđeno je u Kijevu i to je uvršteno kao neki dokaz. Rusima je bilo strogo zabranjeno da bilo je zabranjeno da dođe uopšte na mesto događaja. I imamo to što imamo oko tog GK30. Troje su navodno suđeni, ne znam, Strelkov i Joškov, što je potpuno nebitno i što nema nikakve veze sa istinom, niti sa pokušajem da dođe do istine šta se dogodilo sa MH17. Naravno, to je velika uloga Holandije koja je navodno vodila sve to. I to je, naravno, još jedna sramota koja je dovela do ovog rata. Zašto je vodila Holandija? Da li zato što je najviše bilo holandskih putnika u toj obornoj letelici iz Malezije? Gledajte, uloga Holandije tu bila kao i uloga u svim drugim ratovima da potpali sva moguća. Jer taj rat, ako taj rat je počeo 2008. što se može znati kada su navodno obećali Ukrajini dolaze, pa 2014. imate, rat je počeo na tom Majdanu sa 86 ljudi. Gruzija, što Gruzijaca, što Ukrajinaca koji su obučeni u Poljskoj u vreme kada je policijski šef bio današnji Sikorski Radosav koji je bio tada ministar policije. Dakle, u principu sve se zna i sve je jasno šta se događa. Sada, znate, mi imamo jedan simulakrum u smislu da imamo jednu nešto što se plasira kao istina, u stvari antiistina. Ta antiistina, dakle, o događaju u Ukrajini je iz 2008. današnja teza. I ovaj potpuno, pa je najnovija varijanta percepcije zapravo. Rusi oslobađaju Ukrajinaca, to možete čuti i ovde. Naravno, nema nikakve veze sa životom i radi se, kažemo, pokušaju stvaranju jednog apsolutno pogrešnog narativa. Inače, od 2014. i 2015. je to operacije Donjeckog aerodroma, kada su Ukrajinci praktično izgubili aerodrom, tada su potpisani minski sporazumi koji su spasili Ukrajinu od poraza. Apsolutno su spasili Ukrajinu od poraza. A kao što samo znamo da je ta rezolucija 2202 Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija bila doneta da bi se prevarili Rusija, to su rekli i Jolan i Angela Merkel, i da bi se omogućilo Ukrajincima da u nekom trenutku krenu na Rusiju. Dakle, situacija je vrlo jasna, nema ništa što je nejasno svim ljudima zdravomislećim koji hoće da misle. Znate, imate vi to kod Heraklita, neke istine su toliko očigledne da nećete da jednostavno nećete da ih usvojite. To se događa na kolektivnom zapadu. Jednostavno, oni to ne žele da prihvate kao istinu, budući da to nije javljeno na njihovim medijima i naravno, oni se svesno svrstavaju u jedan tabor, u jedan rov i planiraju dalje da ratuju. E sada, kada ta rat eskalira, koliko će biti zadovoljni, ja ne znam, a ja sam predstavljen mogućnostima. Molim vas, generale, objasnite našim gledalcima kako se sa zemlje raketom gađa jedan avion. Evo, sad ću samo da kažem ovo. Sjećate se kad su Turci oborili ruski Su-24. Da su Rusi tražili međunarodnu istragu i pozvali. Znači, pronađena crna kutija i bilo javno otvaranje na televizijski prenos i pozvali su sve zainteresovane. Javili se samo Kinezi i Velika Britanija. Znači, niko drugi nije htio da dođe da vidi. Znači, to. Evo, toliko o tome. Kako se obara avion? Znači, ovo je transportni avion, što je rekao gospodin Dimitrijević. Znači, to je lak cilj za nas, PVO-ce. Zato što je veliki. Mi gađamo i nevidljive i vidljive i lovce, bombardere i sve transportne obično ne gađamo. Znači, šalim se malo, ali postupak je vrlo jednostavan. Imate, znači, prvo treba da otkrijete cilj. Znači, to radite radarskim sredstvima. Dobro, u tom jednom kontejneru, u toj jednoj jedinici, koliko ljudi sedi i šta ko tačno radi? Zavisno od sistema. Znači, u raketnom sistemu Neva sedi od 5 do 6 ljudi. U raketnom sistemu S-300 4 čoveka. U S-400 3 čoveka. Znači, ide sve na automatizaciju i na smanjenje broja ljudi. U Patriotu nisam bio, ali sedi 6-7 ljudi u kabini. Ko je tu glavni? Znači, nema glavni. Jedan čovek ne može ništa i ne znači ništa. To radi tim.
Dobro. U našim sistemima imate rukovodca gađanja, pomoćnika rukovodca gađanja, oficira za vođenje i operatora praćenja. Na raketnom sistemu nema, tako je slično i na ostalim. Znači, rukovodac gađanja, taj koji osmatra situaciju u širem vazdušnom prostoru, znači, i odlučuje se koji cilj treba da se gađa. Naravno, ne govorimo o ovome, znači, nego u nekoj vazdušnoj situaciji gde imate više ciljeva sa više različitih pravaca, sa različitim visinama i tako dalje, daljinama i sve to. Znači, rukovodac gađanja određuje koji će cilj da se gađa, procenjujući koji je najopasniji, znači, na kojoj visini i tako dalje. Daje komandu da se cilj traži, pomoćnik rukovodca gađanja, oficir za vođenje, znači, usmeravaju antene. Znači, prema tom cilju, otkriva se cilj, prelazi se na praćenje, praćenje cilja, to je za naše gledalce držanje cilja u onom krstiću, da tako kažem, i posle toga ide komandant, kada dođe na određenu daljinu, u zonu, komanduje se lansiranje. Oficir za vođenje lansira raketu, raketa se automatski vodi prema krstiću, dolazi do eksplozije, kad se raketa primakne cilju, imate tamo blizinski upaljač koji u određenom trenutku proradi, isijava određeni broj impulsa, dobije reflektorni signal od cilja i raketa se ne zabija u vazduhoplov, nego znači eksplodira na određenoj udaljenosti od tog aviona. Znači, to je parčadno dejstvo, ima bojevu glavu koja ima, znači, raketni sistem Neva ima 70 kg, neki sistemi imaju po 400 kg bojevu glavu, neki imaju 2 kg, ali dovoljno je 2 gelera da sa velikom brzinom izbacivanja prođu, ubiju pilota, zapale gorivo i tako dalje. Znači, jedan geler je dovoljen da obori avion. Kako vam deluje onda ova eksplozija koja se vidi u samom vazduhu, ne ova eksplozija na zemlji? Kako vam deluje kao da je, znači, eksplodirala raketa blizu aviona i da je, znači, deluje. Da je to se vidi oblak, znači, to je, ne znam ko je snimio, znači, kako je to, znači, ali baš je bilo mirnu ruku da možda snimi to. Ovo dole je pad aviona, to je sasvim jasno požar i tako dalje. A ovo je trenutak, znači, kad eksplozija rakete u neposrednoj blizini toga cilja. To je transportni avion koji, znači, je jako lagana meta za PVO-ca. Ukrajina traži međunarodnu istragu, to su najavili. Da li je sporna možda prva vest koju smo čuli, a to je da je avion srušen oružjem nemačke proizvodnje, iako general tvrdi suprotno? Ma ime tu dosta spekulacije, nije ništa tu sporno, a bio je srušen sa tim ljudima, je srušen. O spekulacija, meni se najviše dopada ova spekulacija sa Francuzi zabranili sad Saveta bezbednosti, da je ovo stvari francuska osveta. Sad, za one njihove žrtve koji su bili u Harkovu. Sad ostaje da se vidi, kažem. Ukrajinci traže međunarodnu istragu, ne znam sa kojim pravom, ali Rusi, budući da sami ne dozvoljavaju, mogli su da traže, Rusi su tražili međunarodnu istragu, recimo kad su pobili u julu 2022. onih isto 50 Azovaca, 60 koliko ih je ubijeno u DNR-u, kada je Haimars udario onaj njihov, kako se zove, onaj logor gde su bili smešteni kao zarobljenici. Dakle, ovo je sada neki način priprema odstupnice za danas popodne, jer i ovo će proći. Znate, vi biste imate ti događaje se smenjuju kao na traci i jednostavno zločin smenjuje zločin, kao u pojasu Gaze. Ljudi su se, nažalost, navikli na ovu traku zločina, tako da vas više ništa ne može šokirati. Dakle, naročito posle ovoga u pojasu Gaze, kada stvarno ništa više ne može šokirati i kada je ovo šalju poruku, kada je jedna poruka svetu da ovo ovako nešto može i da bude nekažnjivo. Ali kažem, dugoročno ovo nema, ovakav svet kakav se uspostavio zemlje kolektivno Bajdena, ne može da opstane i neće ni opstati. Kažem, mislim, ovo je korišćenje, limitirano korišćenje naoružanja, znate. Zašto bi neke zemlje koje posjeduju taktičko nuklearno naoružanje čekale da ih neko ovoliko maltretira, zašto ne bi to završile na neki drugi način sprečile civilne žrtve, znate. Dekuražirale ove ljude iz Kijeva koji smatraju da su apsolutno nekažnjivi, da su apsolutno svetost ratnog zločina, da su bogovi ratnog zločina i da im niko ništa ne može, znate. Dobro, ali zašto je onda Rusija tražila hitnu sednicu Saveta bezbednosti? Šta može da bude cilj tog sastanka, te sednice, ukoliko se dokaže da su Ukrajinci krivi, odnosno da su kršili međunarodno ratno pravo, šta onda?
Definitivno se ništa posebno neće desiti, ali Rusija ovde daje, šalje poruku da poštuje međunarodno pravo i da očekuje da se i međunarodna zajednica ozbiljnije uključi u ova dešavanja. Znači, pretpostavljam da je njihova primarna ideja da na neki način svet i na kraju krajeva i razume potrebu za sprovođenjem te operacije i da možda i naknadno vojne operacije i intervencije u Ukrajini da prihvati činjenicu da se ovde ipak radi o jednom, ako hoćete, i profašističkom režimu koji je ugnjetavao i ozbiljno ugrožavao i terorisao dobar deo svog življa na teritoriji koju je tretirao kao svoju teritoriju. Ovde ja ovo tretiram, ovaj sukob tretiram ipak kao oslobodilački i operaciju koja ima pre svega za cilj da ruski živalj i teritoriju koja je apsolutno naseljena većinski ruskim življem dovede u normalno stanje, da omogući da se živi praktično dostojanstveno i normalno čovekovim potrebama. Tako da mislim da je dobra ideja da se rusko rukovodstvo obraća i pokušava i dalje da na neki način očuva i zadrži komunikaciju sa međunarodnim institucijama, bez obzira što je potpuno jasno da su one definitivno trenutno okrenute protiv Rusije i da su u službi jednog pogrešnog sistema, jednostavno sistema koji je predvođen Amerikom i NATO-om, koji definitivno i ratuje na ovom prostoru. Nova vest je da kontingent ruskog vojnog osoblja doleteo je u glavni grad Burkine Faso, što je prvo značajno raspoređivanje ruskih trupa u toj zapadnoafričkoj zemlji. Potvrdila su danas dva strana bezbednosna izvora. Kanal tog korpusa, koji tvrdi da je povezan sa ruskim ministarstvom odbrane, objavio je na platformi Telegram da je grupa od 100 vojnika juče doletela u Burkinu Faso da osigura bezbednost lidera te zemlje i celog naroda. Kako se navodi u objavi, u bliskoj budućnosti bit će raspoređeno još 200 ruskih vojnika. To je sada javio Reuters. Šta rade Rusi u zapadnoj Africi? Dugo godina već oni imaju, da kažem, ozbiljnog interesa da svoju geopolitičku poziciju ojačaju i Afrika je sasvim sigurno jedan od kontinenta gde oni imaju ozbiljnih ambicija. Imao sam, da kažem, zadovoljstvo i čast u jednom trenutku da prisustvujem u Ruskoj akademiji nauka, staroj akademiji, prezentaciji moguće afričke trans železnice po uzoru na sibirsku železnicu, gde je bilo predviđeno pre nekih možda 10-15 godina da to finansira Rusija i da na neki način ozbiljno učestvuje u pomoći tom stanovništvu. Naravno da ima mogućnosti da eksploatiše rudne bogatstva, ali svakako radilo bi se o ozbiljnom uzdizanju afričkih država i afričkog naroda. Tako da oni, apsolutno kao i Kina, ne skrivaju svoje ambicije da tu budu prepoznatljivi. Ne radi se ni slučajno ni o kakvom kolonijalnom pristupu na kakav smo navikli, kakav smo decenijama unazad posmatrali i mogli bili svedoci učestvovanja anglosaksonskog sveta. Ovde je po meni jedna potpuno logična situacija. Da li su Burkina Faso radi o nekoj mogućnosti prevrata i izazvanih nemira, a opet iniciranih od strane ovih koji su protiv Rusije? Ja trenutno nemam tu informaciju, ali sasvim sigurno mislim da je jako dobro što je ruska vojska prisutna tamo i da će od toga imati sam narod i država isključivo samo korist. Na društvenim mrežama javnost je podeljena zato što je jedna Ukrajinka postala Miss Japana. Saro, kakvi su komentari? Ukrajinka Karolina Šino pobedila je na takmičenju za Miss Japana i tako postala prva naturalizovana japanska državljanka koja je ponela tu titulu. Dok su jedni njenu pobedu prepoznali kao odraz vremena, drugi pišu na društvenim mrežama da ne izgleda onako kako bi Miss Japana trebalo da izgleda. Evo što kaže misica. Morala sam da se suočim sa preprekama koje me često sprečavaju da budem prihvaćena kao Japanka, tako da sam ispunjena zahvalnošću što sam na ovom takmičenju prepoznata kao Japanka. Vidim sebe kao Japanku i u govoru i u umu. Želim društvu kojem se ljudima ne sudi po izgledu.
Međutim, u pojedinim komentarima ljudi su se pitali kako osoba koja nema japansko poreklo može biti mis Japana. Mnogi takođe pitaju da li je ta odluka povezana sa ratom u Ukrajini i da li je zapadni izgled prihvatljiviji u odnosu na azijski. Srđane? Dobro, to pitanje ću tvoje proslediti sada gostima. Hvala ti, Saro. Pa, šta vi kažete? Da li ovaj događaj ima veze sa ratom u Ukrajini ili nema? Kad bi mogla da prizovem pokojnog Lazanskog Miroslava, on je čovjek bio verziran i za maneken. Znači, možda bi on dao bolji komentar. Ja nisam sposoban da komentarišem. Ali nisu ovde manekenke u pitanju. Nema kose oči malo. Obukli su joj kimono, ali ne daje utisak da je Japanka. Ima li ovo veze sa ratom u Ukrajini ili nema? Ne, ovo više ima, sad ima više veze sa tom probuđenošću svetskom. Dakle, dobro je da nije muško, mislim. Da, ipak je neki, da, znate, nije sve do kraja što dođemo, a dobro je da nije muško i da nema vrat. Naravno, da ima veze sa politikom, moje mišljenje i naravno iznenadila me ta zemlja samuraja. Prosto da jednostavno jednu takvu podršku da svom porobljivaču i ugnjetevaču u Americi jednostavno i idejama da se na jedan apsolutno besmislen način prikazuje japanska lepota. Znači, to sasvim sigurno... Dobro, da li vas ovo iznenađuje? To je vest iz Ankare. Turski predsjednik Erdogan potpisao je ratifikaciju švedske kandidature za članstvo u NATO, koji je usvojio parlament. Objavljeno je u službenom listu te zemlje. Turski parlament podržao je pristupanje Švedske na glasanju u utorak. Mađarska je sada jedini saveznik u NATO koji nije ratifikovao pristupanje Švedske. To prenosi sada agencija AP. Turska je odlagala odobrenje za članstvo Švedske više od godinu dana, optužujući tu zemlju da je previše popustljiva prema organizacijama koje Ankara smatra bezbednosnim pretnjama. Šta to menja u evropskom bezbednosnom prstenu ili smislu? Očekivano, to se znalo, svi smo znali i svi su znali da će Turci da postupe tako. Mađarska takođe, juče je pozvao čovjek ovoga, znači, Šveđanina na pregovore, ja mislim da je to već dogovoreno, znači, Turska će ostvariti određene koristi, Mađarska će ostvariti određene koristi, sredstva koja će bilo zamrznuta će biti odmrznuta, sva gleda svoj interes i to će biti, to je rešena stvar. Znači, samo uključivanje Švedske i Finske u NATO savez, znači, ne menja ništa suštinski. Iako se na sva zvona zvoni da je granica sa NATO-om udvostručena, da je to 1300, ne znam nija koliko kilometara sa Finskom, neposredno i tako dalje. Tu možda leži nešto drugo, a što se trenutno ne vidi. A šta je to? To je Severni pol. Znači, koji nije naseljen, oko kojeg se lome koplja, lome se koplja i na morskom dnu i na severnom polu i za resurse i za ostalo. Ostrvo nije naseljeno, znači Finska, Švedska, taj sever gore, znači će možda u nekom momentu biti resurs koji će upotrebiti Sjedinjene Američke Države da, znači, upotrebe te ljude. Na severnom polu nema ljudi koji će da ratuju za Sjedinjene Američke Države. Sjedinjene Američke Države neće poslati svoje vojnike da ratuju tamo. Treba im neko. Znači, da li će to biti Švedska, Finska ili neko. To je, znači, sad diskutabilno. Imamo samo taj koridor od Beringovog mora na Pacifiku do Severnog mora na ovome obodi Martika i verovatno je to, ali gledajte, tu dolazi roba iz Kine, dakle Singapur, on ide tu i prekraćuje tu rutu, isto kao što je blokiran Suezki kanal, tako će biti omogućeno da se blokira i ovo ukoliko treba, ali ko će da plati? Pa platit će Evropa. U krajnjoj liniji platit će na kraju Finci i Šveđani životima svojih građana ukoliko se usude, u stvari ukoliko se žele da ratuju na Arktiku. Jedna vest privlači pažnju, to je da je predsednik Putin danas posetio Kaljiningrad i da ga je pratilo 9 NATO aviona, među kojima je bio i avion iz Švedske. Kako, otkud u tom društvu, s obzirom na to, pre ove odluke i Erdogana i pre zvaničnog odobrenja Mađarske? Pa dobro, NATO je, vidite, tamo oni počinju da vežbaju, tamo skupljaju vojsku, 90.000 vojnika, Britanci šalju sve što mogu da pošalju, 20.000 vojnika dole baš na to područje u Poljskoj, na granici sa Belorusijom, odnosno na tom severnom pravcu. I oni očigledno demonstriraju svoju snagu i odlučnost od 90.000 vojnika. Šta to znači i koliko je to znači u nekom realnom
ratu naravno ne znači ništa. Vi, kažem, na ovom području, recimo samo u Ukrajini, na tih 1000 kilometara, vama treba i milione vojnika, ne pričamo tamo, pogotovo tamo gde su i močvare i sve ostalo. Dakle, gledajte, to može bude nekoliko stvari. Može biti to može biti da se na jednom Ukrajina traži neke pregovore, pa ovi nešto ispisuju neku menicu Rusiji, neku menicu straha, mada je to vam pamet. Ali kažem, vidjet ćemo, ti manevri počinju u februaru, trajaće negde do maja. Vidjet ćemo kako će izaći. Prošli put kad su vežbali, to je bilo 2019. godine, pozagljavljivali su se dole po Poljskoj i Leopardi i Abramsi, i bilo je muke. Ovo je pitanje za Britance, kako će se prevezu 20.000 vojnika sem komercijalnim linijama, avionima. Imaju one, kako se zove, oni low cost kompanije, samo tako mogu da ih prevezu. Evo šta se još kaže u ovom tekstu. Erdogan je povezao ratifikaciju švedskog članstva u NATO sa odobrenjem Američkog kongresa turskog zahteva za kupovinom 40 novih borbenih aviona F-16 i kompleta za modernizaciju postojeće turske flote. On je takođe pozvao Kanadu i druge saveznike u NATO da ukinu embargo na oružje Turskoj. Da li to znači da je ovaj posao već završen? Pa, verovatno da se sa Šveđanima dogovara o tome koliko će mu platiti tih aviona. Poznato je da oni dobro trguju i da sve što Turska radi da ima jednostavno i određenu konotaciju interesnu kada je ona sama u pitanju. Sasvim sigurno da on sprovodi sve što čini jeste u interesu njegove države, tako da mi to me uopšte ne iznenađuje. Naravno da će Turska... A da li vas iznenađuje to što predsjednika Putina su danas pratili NATO avioni, jedan švedski, oni kažu Rusi da je on tamo išao jer mu je to posao. Pa šta on želi da pokaže u stvari tom posetom? Zašto je Kaljeningrad od naročitog značaja za Rusiju? Pa vidi, zna, svesni ste i sami njegove pozicije, strateške pozicije. Tako da to je grad koji je na neki način i na tom koridoru tako postavljen da je zaista oblast na neki način izdvojena, ali definitivno on je hteo da pokaže da je jedna tako usamljena u odnosu na ruski prostor teritorija je njihova i da tu nema govora o tome da se bilo kakav incident sme da dogodi. Znači, definitivno poslao je poruku, moćnu poruku svetu da će Rusija ostati onakva kakva jeste u celini i eventualno može da bude samo veća. A ono što je meni, možda ste to propustili, na neki način bilo interesantno u okviru današnjih informacija je upravo izjava slovačkog ministra spoljnih poslova gde je on posle sastanka sa svojim ukrajinskim kolegom govorio o tome da po završetku 2024. godine bi trebalo da se obnovi isporuka tranzit ruskog gasa kroz Ukrajinu. To nam dosta govori o svemu tome. Šta to govori? To govori o tome da će ovaj sukob ipak da se završi i da će se na neki način da završi i kompromisom i da je dobar deo Ukrajine morat će da prihvati, a i sveta, upravo i evropskog dela sveta, da prihvati da Rusija ostvaruje svoje ciljeve i ideje s kojima je ušla u specijalnu operaciju. Samo dodam ovde, dakle, ovaj gas, gas iz Katara, on ne ide. Dakle, on je zaustavljen, tako da, pošto je Evropi malo hladno, verovatno su i oni malo, verovatno su osjetili potrebu da se dograju. Ruski ministar spoljnih poslova Sergej Lavrov optužio je Sjedinjene Države, Južnu Koreju i Japan da spremaju rat sa Severnom Korejom. Milice, šta je još rekao na konferenciji za novinare u Ujedinjenim nacijama? Lavrov je rekao da novi vojni blok koji su okupile Sjedinjene Države uvećava svoje aktivnosti. SAD, Južna Koreja i Japan opisali su zajedničke vojne vežbe kao defanzivne i potrebne da bi se suprotstavili rastućim nuklearnim pretnjama Severne Koreje. Odjednom je južnokorejska retorika postala još više neprijateljska prema Pjongjangu, rekao je Lavrov, i dodao da se iz Japana čuje agresivna retorika i da Japan ozbiljno govori o postavljanju NATO infrastrukture uz američku pomoć.
Po rečima Lavrova, cilj tog vojnog bloka je jasno izražen. Oni se, kako je rekao, spremaju za rat sa DNRAK, koristeći skraćenicu za Demokratsku Narodnu Republiku Koreju, zvanično ime Severne Koreje. Ruski ministar Sergej Lavrov je rekao da Sjedinjene države i njihovi azijski saveznici također govore o razvoju saradnje. Rekao je i da su oni to formirali dosta nejasno, ali da su rekli nešto kao saradnja vezana za nuklearna pitanja. A inače, prošle nedelje Sjedinjene države, Južna Koreja i Japan sprovele su zajedničke pomorske vežbe u kojima je učestvovao i američki nosač aviona u najnovijoj demonstraciji sile usmerenoj ka Severne Koreje, koja ima nuklearno oružje. Srđane. Milice, hvala. Da li imate utisak, generale, da kao da se traži novo svetsko žarište ili više takvih mesta? Ko to radi i s kojim ciljem? Pa ne znam da li je taj utisak. Kad se radi o vežbama, onda znači, ne znam kako to civilno društvo doživljava i tako dalje. Znači, vojne vežbe su nešto što je normalno. Znači, sve zemlje izvode, imaju svoje saveznike i tako dalje. Jedni drugima šalju posmatrače i tako dalje. Znači, kada imate vežbu ovakvih razmera, kao što je najavljena ova vežba sada, znači, odlučni branilac sa 90 ili 100 hiljada ljudi, znači masom tehnike. Znači, to šalje neku poruku u svakom slučaju. Znači, da jeste demonstracija sile, ali niko nikom ne brani. I vežba ruska koja će biti ili je bila je demonstracija sile. Naravno, mi želimo, kogod izvodi vežbu, želi da pokaže svoje sposobnosti, želi da proveri to na terenu i tako dalje. Pitali ste malo prije, da li je Putin poslao neku poruku? Mislim da ne. Mislim da ne. Rekao je, slažem se sa gospodinom što je rekao, to je naša teritorija, radim redovne stvari, državni posao, ljudi rade svoj posao. Znači, uvek se vraćam na to da je ovo u Ukrajini specijalna vojna operacija. Uvek se vraćam na to. Zašto? Zato što se izvodi sa delom snaga, znači delom ljudstva i delom tehnike. Znači, kada bi malo pre, ako smo rekli da Ministarstvo odbrane Ruske federacije, ovaj čin rušenja ovog aviona doživljava kao teroristički akt, da li bi sad Rusi mogli da sravne, recimo, pola Ukrajine? Kad bi bacili samo, znači, pola bombi koje imaju iz arsenala, znači, pola Ukrajine bi bilo preorano. Pola arsenala koje imaju bombi. Od 500 kilograma do 5 tona. Znači, a ako je ovo teroristički akt i ako bi Rusija htjela da odgovori kao, znači, na taj teroristički akt državnim terorizmom, znači moglo bi da bude svašta. Ali verovatno, što kaže gospodin Dimitrijević, poziva se na međunarodno pravo, iako je ono, znači, pogaženo davno, traže, čekajte, ako tražite sednicu Saveta bezbednosti, pa da, zašto mu ne date? Zašto niste izašli susret, znači, jedna Francuska koja presedava, znači, tu, zašto ste odložili to od juče, niste, nego danas, tražite, znači, neko alibi. Alibi da spakujete nešto i neku tako dalje. Neku priču koju će mi novinari da pružimo, da je u principu tamo da su vozili, ne znam šta. Znači, vežbe ne daju taj, znači, možda stanovništvo doživljava to kao neku pretnju i proigravanje ratnih situacija. Naravno, vi u svakoj vežbi imate scenariju vežbe, imate različite supozicije, mora da definišete protivnika. Definišete sopstvene snage, definišete protivnika. Sad niste nacrtali da je Rusija, ali ako kažete da imate s jedne strane 100.000 ljudi i da imate protivnika koji je približne jačine, znači ne treba niko da vam crta na tabli ko je protivnik. Jasno je, znači, bliskog protivnika, znači, jasno je da se proigrava to. I vidite kako se stvara psihoza u zemljama zapadne Evrope. Znači, svih cene. Biće rat za 18 meseci, biće za 3 godine, biće za 5-8 godina, biće, onaj rekao, biće za 20 godina. Znači, šta to govori? Znači, da nemaju informacije iz jednog centra. Ako šef, predsedavajući vojni komiteta NATO, kaže, biće sigurno rat protiv Rusije u narednih 20 godina. 20 godina, ko živ, ko mrtav. Znači, razumete? A ovaj kaže bit će za 18 meseci, a ovaj kaže bit će za 3 godine. Znači oni nemaju, znači koliko god se trudili da prikažu NATO kao jedinstven, kao homogen, kao snažan i tako dalje, govori da to nije tako. Znači da je to ono Trumpovo što je rekao. Pustit ću ime.
strana. Znači, NATO je mrtav, NATO je, znači, ona je rekao, doživio moždani udar, ono, znači, vidite šta se dešava po ovome. Ona je rekao, pripremite svetiljke, ćeba, ne znam, nija vodu i ono, pa čekajte, da li, vi smatrate da su oni debili. Dobro, ali nije on, onaj šta, general. Šta ćete vi sa baterijom, Srđane? Šta ćete vi baterijom ako bude ratno stanje? Ali to je visoki oficir NATO. Da vidite da general se spustite u vodu. General Bauer to kaže. Ali to visoki oficir gore, NATO kaže. Još gore. Ja ne znam koja je to poruka. Znači, koga on plaši i šta je to? Šta ćete vi sa baterijom? Šta ćete sa baterijom? Kad vam se potroši, šta ćete on? Pripremite bateriju i tranzistor i vodu i ćebe. Mislim, koja je to poruka? Bez obzira. Još gore što je to visoki zvaničnik. Znači, general sa ne znam nija koliko zvezdića. Koja je to poruka? Pa debilizacija, kao što je bilo debilizacija kad je bio COVID, imate dve maske. Pa gledali smo i sami na televiziji kako se peru ruke. I kod nas na televiziji je bilo 30 sekundi kako se peru ruke i da ovde bleje najviše virusa i kao ovo treba da se trlje. Mislim, to je ta debilizacija koja ide i očigledno. Šta, test inteligencije jednostavno... To je test inteligencije koji je dobar deo sveta ne prolazi, nažalost. Zašto? Pa zakažem, propaganda je veliki lepak. I ta, to je ovaj Desmet, Belgijanac, on je psiholog i sociolog, on je govorio to o usamljenoj gomili koja je oblepljena u lepku od propagande. I onda to vam je stvar, ovaj... stvar propagande i onda se događa i ono da kao što kad je bio COVID, da majka tuži sina što se nije vakcinisao i tako dalje i tako dalje. Samo u toj gomili, ta gomila usamljenih nalazi neki smisao. A svi su ulepljeni kao muve na onom lepku, svi su ulepljeni u toj propagandi i svako ko pokuša da izađe iz te, sa tog lepka, sa te trake lepljive, on je taj koji smeta i on je taj koji iznemirava ostalo. Dakle, ovo je zaista, zamislite vi u nekom otku ratu sa baterijskom randu, vi sad idu, zašto je sad dva ćebeta? Jer to je bilo pitanje kao zašto samo jedna maska, zašto ne dve ili tri? I sada imamo situaciju da ne može da se utvrdi stvari, tvrđio se ko je naredio kada je bio COVID 600, pa 2 metra, ono ovo. Znate ono što je oštampano u svim našim samoposlugama, prodavnicama? I sada, rastojanje. I sada niko ne može da utvrdi u celoj Americi istraga kongresna ko je to naredio, gde to piše, koja je to nauka, koji je to naučnik. Pa uči se, ne seća ničega. One koli se, ne seća ničega. I sada istraga ide i dođu, kaže, došli smo do čoveka sa Yale-a. Ko je čovek sa Yale-a? Čovek sa Yale-a je neki novinar, nebitan. Dakle, koji je to napisao u nekoj svojoj budalaštini, to je stavio na sajt, a dan, dva posle toga spontano je krenulo da se štampaju te tačke, da se štampaju... Da nije Mile iz Kuršumlije. Pa Mile iz Kuršumlije našli su... Dovedite samo u vezu za naše gledalce. Zašto pričate o COVID-u sada i kako povezate s ovim idijama? Ista je priča. Dakle, ista je debilizacija, debilizacija. Masirali bolest X. Ne samo to, nego kažem, ovo je debilizacija, pogled, ali ono što je dobro, u Velikoj Britaniji, njihovi mediji, pa ovo sada treba da se mobilišu, kod njih je bilo to, vidite tamo, njihova štampa koja je koliko toliko još uvijek slobodna za njihova pitanja, idite vi paratujte, idi ti paratuj kameru, ja, ne pada mi na pamet. I to je, a takav je odgovor i u Nemačkoj, i u Francuskoj. Tamo su ljudi na traktorima, jedno ih blokirali su. Jedno ih i dalje blokiraju zemlju. U Francuskoj blokiraju, u Rumuniji blokiraju, u Slovačkoj blokiraju. To je njihov odgovor na ovu debilizaciju. Uzmi jednu lampicu, stavi kao biće rat. Ovo je biće atomski rat. I sabijanje čovečanstva u tor. I sabijanje, naravno, tor, da. U tor, u pravom smislu reči. Ono čega smo svi svedoci, to je da posle velikih uspeha ukrajinske strane ili većih ruskih gubitaka, kao što je bilo obaranje ovog aviona, uvek je dolazilo do masovnih udara po velikim gradovima u Ukrajinu. Uvek su Rusi koristili svoje najsavremenije oružje. Da li očekujete onda da će sutrašnji dan biti opasan? Iskreno rečeno ne, ali Rusi definitivno da sprovode sve ono što su zamislili i da su intenzivirane operacije, da na frontu ima i tekako mnogo dešavanja. Naravno, mi nemamo informacije u potpunosti tačne, niti možemo sve to da propratimo, ali je činjenica da svakog dana Ukrajina je sve bliža porazu i da jednostavno očekujemo da se ovo ludilo završi. Definitivno. Šta onda Ukrajinci žele da pokažu, evo recimo, sledećom informacijom? Ukrajina očekuje da će početi radove na izgradnji 4 nova nuklearna reaktora ovog leta ili ove jeseni. To je izjavio danas ministar energetike te zemlje. Milice, da li će oni koristiti rusku opremu?
Ministar Geman Galuščenko kaže, dve jedinice koje uključuju reaktore i prateću opremu koristit će opremu ruske proizvodnje koju Ukrajina želi da uveze iz Bugarske, dok će druga dva koristiti zapadnu tehnologiju proizvođača energetske opreme Westinghouse. Sva četiri reaktora biće izgrađena u nuklearnoj elektrani Hmeljnicki na zapadu Ukrajine, dodao je Galuščenko. Mislim da ćemo početi izgradnju na leto ili jesen. Potrebne su nam reaktorske posude pod pritiskom koje će morati da se uvezu i želimo da odmah uradimo treću i četvrtu celinu, rekao je Galuščenko u intervju u Reutersu. Izgradnja trećeg i četvrtog reaktora u Hmeljnickom počela je još 1980-ih, ali je obustavljena. Od sticanja nezavisnosti od Sovjetskog saveza 1991. godine Ukrajina je izgradila tri nova nuklearna reaktora, po jedan u nuklearnim elektranama u Zaporožju, Hmeljnickom i Rivnu. Danas tri nuklearne elektrane na teritoriji pod kontrolom Ukrajine proizvode više od 55% potreba zemlje za električnom energijom, ali Kijev želi da proširi sektor kako bi pomogao da se nadogradi gubitak nuklearke Zaporožje, inače najveće nuklearne elektrane u Evropi. Rusija je preuzela kontrolu nad postrojenjem nakon što je pokrenula specijalnu vojnu operaciju, a šest nuklearnih reaktora Zaporožje su sada u stanju mirovanja. Srđane. Hvala, Milice. Mnoge zemlje i u najvećem miru i sa velikim novcem maštaju o tome da izgrade nuklearnu elektranu kako bi obezbedile sebi struju. Kako će to uspjeti Ukrajina koja je u ratu? To je pre svega poruka stanovništvu da eto može da bude bezbrižno, da oni imaju i ekonomskih, industrijskih ambicija ostvarivanja ciljeva i obezbeđenja energenata za svoje stanovništvo i možda, pošto se radi o nuklearnoj energiji, možda na neki način da upozori da bi možda moglo da dođe do nekakvog razvoja oružja. Mi znamo da samom činjenicom da se Ukrajina razdružila od Sovjetskog saveza, da je bila prinuđena da sav svoj nuklearni potencijal vrati, to jest potencijal Sovjetskog saveza koji je bio stacioniran tu i da na neki način ona nikada više neće biti nuklearna sila, a naravno da obezbedi energiju za svoje stanovništvo, ima pravo pa i nuklearno. Vidite, šef Ruske obaveštajne službe kaže da Zapad govori o planovima Rusije, pročitaću, da napadne NATO i da pokušava time da zaplaši i da natera Moskvu da odustane od ciljeva specijalne operacije u Ukrajini, ali to se neće dogoditi, to on kaže. Pa šta vi mislite, da li NATO možda ima neke drugačije ciljeve, recimo da homogenizuje svoje članove, da pokrene novu izradu oruđa i oružja u alijansi, možda da privoli neku novu zemlju ili nešto peto? Pa ne znam šta NATO ima za cilj. Oni očigledno nemaju jasan cilj šta hoće. Oni su nalazili u nekoj vrsti blage panike, jer Trump je najverovatnije sledeći predsjednik Amerike i on je već izrazio. I na novim predizbornim skupovima govori o toj govili Gomiline Sposobnjakovića iz NATO. Ova nuklearna priča je jako interesantna za Ukrajinu. Dakle, njima zaista neće biti potrebna energija, budući da nema ljudi, to je depopulizovana zemlja, dakle, koji je ovde ostao 18,5 miliona ljudi. Ali ta priča oko nuklearke ostaje još samo jedan scenarij Ukrajincima i samo još jedan od načina da taj ratni zupčanik ponovo zahvati celu Evropu, a to je taj nuklearna pozorica, nuklearni scenarij. Između ostalog, to se gleda u Zaporožju, dakle, u slučaju nekoga napada Zaporožje sa, dakle, oni imaju potencijale za to, i Storm Shadow, i ne znam, te skalpere, skalp francuski, dakle, a imamo, u isto vreme imamo situaciju da navodno nameravaju da povuku predstavnicu iz Kijeva u Lavov, tako da je to jedan od scenara koji se proigrava, to je objavio Kim.com, jedan vrlo značajan čovjek, znači, on je sada savjetnik za IT tehnologiju Novog Zelanda, poznata ličnost u svetu IT-a, čovjek koji je napravio na mega upload i čovjek koji je otprilike kao i Assange, ima dosta podataka, poklapa se sa onim što i Rusi, što Rusi drže recimo ABHO puk tamo i što su sada minirali između elektrana, ponovo očigledno da se sprema jedna od tih provokacija. Sada procena je da bi oni iz Lavova mogli ponovo da na neki način mobilišu Evropu i Evropljane sa nekom glupom tvrdnjom da su Rusi recimo sami sebe bombardovali u Zaporožju zarad recimo osvete za recimo ovaj avion.
Naravno, gledajte, ovo zvuči vrlo glupo, ali kada je u pitanju Kijev, za glupost uopšte ne treba neki veliki razlog. Dakle, tako da ja tako da smatram. Dakle, vi možete da, podrazumeva se, dakle, svaki zločin protiv svako ubijanje Rusa je demokratsko pravo Kijeva i svaki način da se našteti Slovenima je sada izvedeno kao demokratski standard i tako da nemoj da vas začudi bilo šta. Ukrajinci, to je vesto, danas su saopštili da su oni gađali rafineriju na Crnom moru. Pa zašto su Krim i Crno more najranjiviji deo ruske teritorije? Zašto se taj deo toliko utisak je naš teško brani? Pa teško se brani, Srđane, zato što ga napadaju sa svih strana. Znači, to je jedno strateško područje od izuzetne važnosti, ne samo za Rusiju, nego za više zemalja. U Crnom moru su mornarice tri NATO zemlje. Tako je. Rusije, Bugarske i Turske. I Rumunije. I Rumunije, tako je. Tri NATO zemlje, Rumunije, Bugarske i Turske. Da. Znači, koje izlaze tu. To je, znači, davno rečeno, nepotopljivi nosač aviona. Znači, tu je bila infrastruktura, tu je sedište Crnomorske flote, tu je bila u Crnom moru šesta flota, tako, udarna pesnica, što kaže NATO snaga. Nije to samo region koji kontroliše region Crnog mora. Rusija to shvata kao odskočnu dasku za delovanje prema Bliskom istoku, prema Sredozemlju, prema severu Afrike, prema na jugu Evrope. A da li su u pravu? Da li to naravno jeste, da su u pravu. Naravno da su u pravu. Znači, to nikada Rusi predati neće. Nikada. I branit će ga po cenu života. Drugo, Ukrajina preko te luke, tamo u Odesi, 50%, znači ekonomska i ta crta je druga. Znači, preko Odese, 50% izvoza Ukrajine išlo preko luke Odese. Sada, Evropa, Brisel ima interes tu. Zašto? Zato što želi gaz da uzme ovi iz Kazahstana, Azerbejdžana i tako dalje i da vuče kroz tu istok-zapad tu liniju. Gore će izbeći Rusiju, dole će izbeći Iran i znači da vuče gaz. Dobro, šta će biti masa onda, toga, drugo, rezerve gasa. Odesom? Šta će biti sa? Pa sa Odesom, pitam zato što leto smo gledali snimke da se ljudi kupaju, jedu sladolo. Biće osvojeno strane Rusije u narednom periodu. Znači, Harkov, Odesa, verovatno. Znači, sadašnje je, znači, 23% ili više već sada teritorije koje kontroliše Rusija. U narednom periodu će verovatno taj procenat biti uvećan, ako ne duplo, znači ono prilično. Znači, što se tiče Ukrajine, ovaj sukob ceni da će biti završen u vrlo skorije vreme. Znači, Ukrajina, govorim sam nekoliko puta, na samom ratištu treba vam nekoliko faktora koji u sinergiji daju borbenu moć. Materijalni, ljudski prostor, vreme, informacije. Znači, osnovni koji Ukrajina nema, ljudski, oni su izgubili potencijal. Mobilišu trudnice imate na prvoj liniji fronta. Vidite da mobilišu na sahrani, onaj čovjek poginuo, došli ljudi na sahranu, oni uručuju pozive. Znači, strašna stvar. Znači, promenili su zakon, sad mobilišu djecu, ne znam nije od koliko do prosek godina starosti u ukrajinskim jedinicama, bio 43 godine, u nekim jedinicama 53. Šta ćete vidjeti čovjeka na prvoj liniji fronta sa 53 godine? Pa nemojte tako baš. Oni nemaju ljude. Oni nemaju ljude, nemaju tehniku, nemaju municije, Srđane. Zapad nema. Sjedinjene Američke Države polako okreću leđa. Znači, ovo je bila izlazna strategija Sjedinjene Američke Države da odu prema otvori se sukob na Bliskom istoku, lagano oprali su, znači ruke nisu kao poraženi, tu nisu, lepo su se izvukli, izašli, kaže loptice ćemo prebaciti u Evropu, Evropa treba da se mobiliše, digli su frku u Evropa, napašće vas Rusija, mora da podignete izdvajanje dva i više za Ukrajinu. Za Ukrajinu, oporavak, ova poruka da on gradi nuklearne, znači nagoveštava da će on polako, znači ide prema nekom kraju koji je poznat. Jedan kineski general lepo rekao kad se tiče upotrebe vojske. Ako možeš da napadneš, napadne. Ako ne možeš da napadneš, moraš se braniš. Ako ne možeš da se braniš, moraš da bežiš. Ako ne možeš da bežiš, ubi se ili se predaj. Znači, ovaj niti može da napada,
niti da brani, niti da beži. Ostale su mu ove dve opcije. Hvala vam što ste bili gosti u programu, hvala na svim analizama. Pre političkih izjava, samo da vidimo kratko jedan komentar još sa društvenih mreža u vezi sa ovom temom. Saro, izvoli. Upravo ćemo pogledati komentar sa društvenih mreža o sukobu na Bliskom istoku, u kome se veoma često govori na društvenoj mreži TikTok. Taj sukob između Izraela i Palestine, on traje već 70 godina, ono, razumeš? Tako da i to se neće rešiti tako brzo. A ova eskalacija i ovo, to je očekivano. To je očekivano, mislim, meni je žao palestinskog naroda za sve to što mora da trpi. Izrael ipak jači, moćni, ima moćniju vojsku i tako dalje. Ovi šta mogu da urade samo da izazovu još veći bes Izraelaca i da ih još više poubijaju, što je tužno. Ali, mislim, evo vam ovi muslimani što vole Ameriku, što vole, ne znam, NATO pakt i tako dalje. Pa eto, kako se oni solidarišu sa... Želimo da čujemo i vaš stav, uputstvo o slanju komentara vidjet ćete na kraju emisije. Hvala, Saro. Bio je ovo jedan od najaktuelnijih komentara na društvenim mrežama. Sada ćemo čuti i videti najaktuelnije izjave iz sveta. IDF kaže da su snajperisti izraelske vojske eliminisali mnoge teroriste u naselju El Amal u Khan Yunisu, dok su trupe nastavile da vrše borbe u drugom gradu u Gazi. Prema vojsci, desetine Hamasovih operativaca ubijeno je tokom proteklog dana, uključujući 10 pripadnika te palestinske paravojske u dva odvojena vazdušna napada, od kojih su neki bili naoružani ručnim raketnim bacačima. Vojska tvrdi da su također uništili infrastrukturu i oružje Hamasa u toj oblasti. Međutim, Ministarstvo zdravlja u Gazi kaže da je najmanje 50 Palestinaca ubijeno u Khan Yunisu u protekle 24 sata. Hamas je došao da nas uništi. Mi ćemo njih. Produbit ćemo svoje korene u našoj zemlji. Iskorenit ćemo naše neprijatelje. Mi ćemo biti ovde, a njih neće biti. Potpuna pobeda znači eliminaciju Hamasa. Povratak naših talaca, mi ne odustajemo od ovog cilja. A britanski ministar spoljnih poslova David Cameron rekao je svom izraelskom kolegi Benjaminu Netanjahu da više kamiona sa humanitarnom pomoći mora ući u Gazu i da je potrebna hitna humanitarna pauza kako bi se pomoglo onima koji su zarobljeni u očajnoj situaciji. Cameron, koji je u poseti Bliskom istoku, sastao se odvojeno sa Netanjahuom i palestinskim predsjednikom Mahmudom Abbasom i najavio je da Britanija i Katar rade zajedno na dobijanju veće pomoći u Gazi, pri čemu je prva zajednička pošiljka sa šatom dopremljena u Egipat. Razmere patnje u Gazi su nezamislive. Mora se učiniti više, brže kako bi se pomoglo ljudima zarobljenim u ovoj očajnoj situaciji. Utrostručili smo našu pomoć za Gazu, ali naši napori će napraviti razliku samo ako pomoć stigne do onih kojima je najpotrebnija. Potrebna nam je hitna humanitarna pauza da uđe pomoć i izvučemo taoce, nakon čega sledi održiv prekid vatre. A u padu ruskog vojnog transportnog aviona 24. januara u Belgorodskoj oblasti, koja se graniči sa Ukrajinom, poginulo je 74 ljudi, od kojih je 65 ukrajinskih zarobljenika, potvrdilo je Rusko ministarstvo odbrane. Portparol Bele kuće za nacionalnu bezbednost John Kirby istakao je da za sada ne raspolažu dovoljnim brojem informacija. Videli smo izveštaje, ali nismo u poziciji da ih potvrdimo. Očigledno činimo sve što možemo da dobijemo što jasniju sliku. Jednostavno nemamo dovoljno informacije o avionskoj nesreći. Bilo bi krajnje nerazumno da spekulišem dalje od toga. I jednostavno ne znam verodostojnost ovih izveštaja. Znate, Ukrajinci tvrde jedno, Rusi drugo. A mi jednostavno ne znamo dovoljno da bismo mogli da komentarišemo. A ukrajinski predsjednik Volodimir Zelenski izjavio je da će Ukrajina insistirati na međunarodnoj istrazi. Pozvao sam Zalužnjeg i sve one koji su izveštavali o situaciji sa avionom i razmenom. Očigledno je da se Rusi igraju sa životima ukrajinskih zarobljenika, osjećanjima njihovih rođaka i emocijama našeg društva. Sve jasne činjenice moraju biti utvrđene, naravno, koliko je to moguće, s obzirom da se letelica srušila na rusku teritoriju, van naše kontrole. Činjenice su sada ključna reč.
Američki desantni brod Gunston Hall isplovio je iz luke Norfolk i označio početak najvećih vojnih manevara NATO-a još iz vremena hladnog rata. Oko 90.000 vojnika iz Sjedinjenih američkih država i drugih savezničkih zemalja članica NATO učestvovaće u vojnoj vežbi nazvanoj Pouzdani branilac 2024, koja će trajati do maja ove godine. U manevrima NATO će učestvovati oko 50 brodova, od nosača aviona do razarača, više od 80 borbenih aviona, helikoptera i dronova i najmanje 1.100 borbenih vozila, uključujući 133 tenka i 533 pešadijska borbena vozila. Kako navode iz NATO-a, uvežbavaće se sprovođenje regionalnog plana Severnoatlantske alijanse, na čijoj izradi se radilo decenijama, sa detaljima osmišljenim da se odgovori na eventualni ruski napad. Alijansa će pokazati svoju sposobnost da ojača evroatlantski prostor preko transatlantskog kretanja snaga iz Severne Amerike. Ovo pojačanje će se desiti tokom simularnog scenarija sukoba u nastajanju protiv neprijatelja koji je skoro jednak. Pouzdani branilac 24 će biti jasna demonstracija našeg jedinstva, naše snage i naše odlučnosti da zaštitimo jedni druge. Da zaštitimo, naravno, naše vrednosti i međunarodni poredak zasnovan na pravilima. Dvopartijski dogovor Senata o uparivanju mera za sprovođenje granica i pomoći Ukrajini suočio se danas sa novim sumnjama, pošto su republikanci u Senatu poslušali protivljenje Donalda Trumpa graničnim merama. Senator Mitt Romney rekao je novinarima da je zaprepašćen Trumpovim naporima da zaustavi sporazum. Romney je također izrazio važnost granice kao i finansiranje Ukrajine. Na našem jučerašnjem sastanku je bila ogromna podrška Ukrajini. Bilo je nekoliko ljudi koji su rekli, hej, hajde da ne dajemo dodatna sredstva. Dali su svoje razloge, ali većina onih koji su govorili bila je za podršku Ukrajini i smatrala je da u američkim interesima postoji potreba da se što više odupremo Rusiji kako bismo bili sigurni da Rusija to ne čini dalje. I uz put ulazak u NATO bi nas mogao uvući u rat. Dakle, postao je snažan osjećaj u tom pogledu. Ali pravo je pitanje kako na to utiče predsjednik Trump koji se od i kaže ne rešavajte problem na granici. Žestoke borbe nastavljene su u Kanjunisu. Izraelska vojska saopštila je da vodi ofanzivu velikih razmera u tom području. Dopisnik politike iz Skoplja Željko Šajn istakao je za naš program da jedino Sjedinjene Američke Države mogu uticati na Izrael kako bi došlo do prekida sukoba. Veoma teško govoriti da će se dogoditi kraj u bilo kom sukobu koji se fragmentalno događa u svetu, počev od Ukrajine pa do Palestine i Gaze, jer na jednom polju još uvijek nisu počeli pregovori veoma značajni za svet i za mir. Mi smo vidjeli šta se dešavalo u Ujedinjenim nacijama, gde su insistirale dve strane koje trebaju da sednu za sto, s jedne strane Rusija, sa druge strane Zapad na čelu sa Sjedinjenim Američkim Državama i ono što je i Britanija ukazivala, gde se Lavrov suprotstavljao. Tako da ja ne očekujem da će se to brzo desiti, ali da može ići putem ka smirivanju situacije, ali moramo biti strpljivi u tom vremenskom periodu gde očekujemo da se izbori dogode i u Rusiji i u Sjedinjenim Američkim Državama. I kako što možemo, ja mogu reći da izbori predsjednički u Sjedinjenim Američkim Državama su izvesni da su neizvesni, a u Rusiji da su izbori izvesni da su neizvesni. Tako da to što bude rezultiralo i ono što će Zapad predložiti kao konkretnu stvar, a za sada još po Lavrovom ne postoji, tada će početi ti razgovori na određenom nivou. Pa mi mislim da su Sjedinjene Američke Države zauzeli jedan korak da se ne mogu civili ugrožavati životno, ali mislim da su veoma kasno krenuli, jer to je već krenulo na početku svih dešavanja i na tome je upozoravala i Rusija i Istočni blok, ali ovoga puta je to veoma dobar znak što je Tony Blinken ukazao da to treba da prestane, jer to će biti veoma značajno za dalji razgovor i pregovore. Verovatno to neće prestati tako brzo. U svim ovim ratnim situacijama mora se računati da strada i civilno stanovništvo. Samo razlika je kada slučajno strada stanovništvo i kada se namerno
odnose ljudske žrtve u interesu nekih političkih interesa. Dakle, ja očekujem da će to biti još malo duži vremenski period gde će se situacija stabilizovati. Nakon mog povratka iz Moskve, gde smo razgovarali sa Lavrovom i sa Zaharovom u intervju koji je danas objavljen u Politici, povodom 120 godina postojanja ovog lista, postoji situacija i izjava gospodina Lavrova da pregovori sa Sjedinjenim Američkim Državama mogu početi tek onog momenta kad budu oni konkretni bili spremni sa određenim predlozima, a u ovom trenutku svaki postupak koji ukazuje na mir je veoma dobar. Međutim, rezultati će biti vidni tek onog momenta kada oni sednu za sto, pre svega Rusija i Sjedinjenim Američkim Državama, a u ovom trenutku to se ni malo ne može reći da je to pravi trenutak sada. A politički analitičar Miloš Laban kaže da je podrška koju ima bivši američki predsjednik Donald Trump u Americi i očekivana. Laban napominje da ne treba zaboraviti i jevrejski lobi u Americi koji je jako uticajan u Sjedinjenim Državama, a koji će, kako on smatra, biti na strani Trumpa. Svakom ozbiljnom političaru je jasno da politika Netanjahua dovodi u ozbiljnu opasnost i egzistenciju Izraela, da Izrael ne može vojnički to da reši u svoju korist i da će biti potrebna veća podrška Sjedinjenih Američkih Država da bi Izrael i opstao, zaključio je Laban. Ne zaboravite i taj jevrejski lobby u Americi, koji nema sumnje će biti na strani Donalda Trumpa, ne samo zbog činjenice da je njegov zet Kushner, Ivankin muž, glavni izraelski lobista, nego i na činjenici da se zamera na rezervisanosti, možda i zbog ličnih odnosa sa Netanjahuom, te američke podrške Izraelu. I to ne treba gubiti iz vida. Jevreji su jako uticajni u Sjedinjenim Državama i bez obzira što je i Biden u tom smislu kooperativan, ali uvek ide onaj koji je, za koga se procenjuje će biti kooperativni. Ne zaboravite da situacija gde je svakom ozbiljnom analitičaru jasno da ova Netanjahova politika dovodi u ozbiljnu opasnost i egzistenciju Izraela. I drugo, da Izrael ne može vojnički da reši to u svoju korist, znači da će biti itekako potrebna veća podrška Sjedinjenih Država da bi Izrael opstao na neki način. I tu će on, Trump, verovatno pokupiti te poene. A kako će se situacija odvijati na Bliskom istoku u narednom periodu, to je za naš program analizirao advokat Milan Đukić. Od samog početka operacije koju je preduzeo Izrael protiv Hamasa, pitanje humanitarne pomoći se postavlja svaki dan. Koji god broj kamiona humanitarne pomoći došao u Gazu, ne može nadoknaditi ono što se prethodnih meseci razorilo, smatra Đukić. Situacija se naravno dramatizuje i broj ljudskih žrtava je odavno ogroman, veliki i to uznemiruje kompletnu svetsku javnost. Sigurno je naravno da Palestinci, onome što je i njihova medijska borba, odnosno kad kažem Palestinci, onda i dakle, Hamas kao neko ko upravlja, a Palestinci kao jel, narod koji tamo živi pokušavaju da pridobi svetsku javnost koja bi izvršila pritisak da obustavi svoju operaciju. Nadamo se da će u nekoj perspektivi sve ono što bile diplomatske inicijative opet dati nekakav rezultat i da će do prekida tih neprijateljstava doći, ali ne možemo da budemo nešto preveliki optimisti zbog toga što u suštini vi imate ekstremizovani Hamas sa jedne strane i ono desničarsku vladu Izraela sa druge strane sa onim što su postavili kao ciljeve, a ti ciljevi jedan i drugi govore u prilog toga da ovo može još dugo da traje. Pa od samog početka operacije Gvozdeni mačevi koji je preduzeo Izrael protiv Hamasa u Gazi, a što je podrazumevalo i praktično izolaciju Gaze, pitanje humanitarnih problema pa i ivice humanitarne katastrofe kako je vreme odmicalo je pitanje koje se postavlja svaki dan. A koji god broj kamiona sada, kada bi, ne znam, danas ušao u Gazu, on sigurno ne bi bio dovoljan zbog svega onoga što predstavlja realne deficite izolacije, zbog izolacije Gaze koja postoji tada već duži vremenski period. Verujem da će ono što je bila intencija britanskog ministra spoljnih poslova, ali i intencija drugih koji imaju uticaja dati određeni rezultati, da će nivo humanitarne pomoći, broj kamiona koji ulazi
svako biti veći, jer Izrael ne može ostati imun na tako nešto. To je ono što sam vam ja malo pre rekao. Dakle, ciljevi jednih i drugih su visoko postavljeni i oni isključuju mogućnost da dođe do nekakvog rešenja koje bi zaustavilo sve ovo. A mogućnost je da do privremenog prekida neprijateljstva dođe kao što je dolazilo, postoje. A razlozi zbog kojih su ti privremeni prekidi prestali i optuživanje strana međusobno su opet nešto što obeshrabruje. Ali verujem da bi jedino nekakva kompletna situacija u smislu rešavanja talačke krize ili rešavanja talačke krize u nekom većem obimu mogla Izrael da odobrovolji da uspostavljanje zemalja koje su to već radile, dakle Sjedinjenih Država, Egipta i naravno vrlo važno Katara, do nekakvog primirja i razmene doći. To bi moglo da bude put za koji sada ne možemo sa izvesnošću da kažemo kada bi moglo da se desi. Ali kada se ovakve stvari dešavaju, ono što je uvek dobra vest, vi znate da diplomatija radi i da različiti akteri pokušavaju da iznađu rešenje, tako da se nadam da i sada i ono što se vidi od diplomatskih aktivnosti, a i ono što se ne vidi, može dati nekakav rezultat u narednih nekoliko nedelja. A najmanje 20 osoba je poginulo danas kada je izraelska vojska bombardovala mesto na kojem su ljudi čekali u redu da dobiju hranu iz humanitarne pomoći i to je saopšteno iz Ministarstva zdravlja u Gazi. Kako se navodi, u napadu je povređeno 150 ljudi, a više desetina je u kritičnom stanju. Navodi se u saopštenju i ističe da su bombe bačene dok je više desetina ljudi očajnički pokušavalo da dobije humanitarnu pomoć. Portparol Ministarstva zdravlja rekla je da će se broj mrtvih verovatno i povećati, jer bolnice nemaju mogućnost da pomognu ranjenima, a civilna odbrana Gaze opisala je povrede ovih ljudi kao neverovatne. A Saro, kako nas vreme očekuje narednih dana? Vedro je veče u Beogradu, trenutna temperatura je 5 stepeni, a pred nama je prijatna noć. Sutra ujutru oblačno na istoku i jugu Srbije sa malo kratkotrajne kiše ili snega, tokom dana u svim krajevima suvo sa sunčanim periodima uz malu do umerenu oblačnost i bit će toplije od proseka, više sunčanih sati, bit će na severu i zapadu Srbije. Vetar će biti umeren severni i severozapadni, a pritisak iznad normale, minimalna temperatura kretaće se od minus 2 do 4 stepena, maksimalno od 7 do 12. Uveče se očekuje kiša na severu i zapadu Vojvodine i premešta se ka jugu. A u Beogradu sutra promenljivo oblačno s temperature od 3 do 10 stepeni, dok će u subotu i nedelju biti takođe toplo uz delimično oblačno vreme, a posle ponoći sutra se očekuje kiša u toku noći prema suboti, međutim pre podne u subotu dolazi do razvedravanja, a u prvim danima naredne sedmice očekujemo manji porast temperature. Prema podacima sa sajta BeoEko kao i AirVisual, vazduh u Beogradu je umereno zagađen. U Evropi dolazi do zagađenja, do naoblačenja na zapadu Evrope. U Nemačkoj će padati kiša, a duvaće i snažan vetar, dok se sneg očekuje na istoku Evrope, naročito u Rusiji, ali i u Ukrajini. U blizini San Franciska, koji je pogođen ozbiljnim poplavama, pronađena je žena živa kako pluta na svom prevrnutom automobilu. U gradu istočno od San Franciska žena je spašena utorak ujutro nakon što je 14 sati provela na vrhu svog prevrnutog i potopljenog kamioneta u nabujalom užurbanom potoku, saopštile su vlasti. Bila je hladna, ali i nepovređena. Vatrogasci kažu da je žrtva srećna što je živa. Ekipe hitne pomoći su utvrdile da je žena pokušala da pređe kišom nabujali potok i most. Vozač je procenio koliko je zapravo duboka voda prema vatrogasnoj službi okruga Alameda. Nivoji potoka i jezera bili su visoki zbog nedavnih zimskih kišnih oluja. Guverner Kalifornije Gavin Newsom proglasio je u utorak vanredno stanje u okrugu San Diego i okrugu Ventura, koje su pogodile jake kiše i veliki talasi koji su izazvali poplave. To je takođe bio najkišovitiji dan u gradu ikada u januaru, prema zapisima još iz 1850. godine. Maksimalne dnevne temperature kretaće se od minus 6 stepeni u Petrogradu do 21 stepen u Lisabonu i Madridu, a na jugu Španije čak do 26 stepeni u Andaluziji. Srđane. Hvala ti, Saro, na informacijama. Evo sutrašnjih
Naslovnih strana Informer centralna priča Kijevu sad smeta i srpski glumac. Zelenski optužio Bikovića za genocid. Ministarstvo spoljnih poslova Ukrajine zatražilo od HBO da razmotri da li želi da sarađuje sa Milošem Bikovićem koji podržava genocid i krši međunarodno pravo. To je centralna priča u Informeru. Večernje novosti, naoružavanje Prištine dva puta do istrage o arsenalu za Kurtija. O tome pišu novosti. Sutrašnji blic, predlog za obavezan vojni rok s puškom 4 meseca, a bez nje duplo više, piše blic. Srpski telegraf, tragedija zavila Koponik u crno, trener izvršio samoubistvo, žena mu je zabranila da viđa dete, to piše Srpski telegraf. Kurir, Diglas Evropa, starim kontinentom se širi bunt poljoprivrednika, bes je naslov tog teksta. Alo, sutrašnji, Vučić primio bračni par koji je ostao bez bebe zbog lekarske bahatosti, suze u predsjedništvu, to piše Alo. Sutrašnja politika, SNS prihvata saradnju, ali ne dozvoljava ucene. Da li je na pomolu nova koalicija u Beogradu? To pitanje postavlja politika. Novosadski dnevnik, most sa vijaduktom dug 2,6 km, gradnje mosta u Novom Sadu, u produžetku bulevara Evrope je sve bliža, pišu Novosađani. Ekspres izlazi sutra. Evo da vidite šta oni pišu. Skok u budućnost Srbije 2027. To je naslovna strana. Zatim, vesti sutra. Hvala na hrabrosti. Predsjednik Srbije poručio porodilji iz Šida Marici Mihajlović. To pišu vesti. I da vidite pečat. Kada elita leči svet, pročišćenje u Davosu. To je naslovna strana. Javite nam što mislite o vestima koje ste vidjeli u našoj emisiji i želimo da znamo vaš stav. Tako će vesti u petak zavisiti samo od vas. Prijatno večer.